državi sveta su teški dani. Za nas u Srbiji posebno teški dani iz mnogo razloga. I pred nama nisu ni malo lakši dani. Imajući sve to u vidu, mi smo u prethodnim danima pokušavali i uspeli da zauzmemo ne samo zajednički, već i jedinstven stav o pitanju krize u Ukrajini, o pitanju našeg delovanja, naše reakcije i svih postupaka i poteza koje naši državni organi treba da preduzmu u narednom periodu. Naravno, bili smo suočeni sa brojnim kontradiktornostima, sa bezbroj problema koje ne možete javno ni da predstavljate i želim da obavestim građane Srbije da smo bili suočeni sa brojnim pritiscima, gotovo neskrivenim. Uprkos tome, odluku smo doneli trezveno, hladne glave, u najboljem interesu Republike Srbije, jer za to smo birani i verujemo da poštovanje normi međunarodnog prava znači, ali i interesa Srbije, znači dodatno snaženje naše pozicije u odbrani naših vitalnih nacionalnih i državnih interesa. Ja ću vam pročitati ceo zaključak Saveta za nacionalnu bezbednost koji će se naći pred Vladom Republike Srbije u narednih 48 sati. Da ne bi bilo tumačenja raznovrsnih, dobit ćete posle toga i u pisanoj formi, gde smo na veoma precizan način, birajući svako slovo, svaku reč, izrazili svoje shvatanje i svoje mišljenje o trenutnoj situaciji. Rekao bih još samo jednu reč pre nego što pročitam rečenicu. Je bilo toliko laži, toliko dezinformacija, toliko neverovatnih stvari u medijima u Srbiji, medijima u regionu, po pitanju stavova Srbije, da sam se u jednom trenutku zapitao, a zašto neko toliko želi da gleda u srpsko dvorište i da li je moguće da neko možda zbog toga što ne može ništa da učini na nekom drugom planu, ima samo želju da napakosti Srbiji. Neki da urade nešto protiv svoje zemlje, a neki da urade nešto protiv nas koji smo im u komšiluku. Razmere tih laži ću izneti čim budem završio to čitanje, bit će vam jasno o čemu sve govorim. Dakle, na osnovu člana 5, stav 2. Zakona o uređenju službe i bezbednosti Republike Srbije, molim i sve vas da pažljivo slušate od početka do kraja, zato što ima mnogo važnih tačaka i mnogo važnih stavova i nekih iznetih na početku, nekih iznetih u sredini, nekih na kraju. Savet za nacionalnu bezbednost, polazeći od svoje uloge u zaštiti nacionalne bezbednosti, na sednici od 25. februara 2022. godine doneo je sledeći zaključak. Pod 1. Republika Srbija najiskrenije žali zbog svega što se događa na istoku Evrope. Rusija i Ukrajina za Republiku Srbiju od uvek predstavljaju prijateljske države, a srpski narod, Rusi i Ukrajince, smatra bratskim narodima. Gubitak života svakog čoveka u Ukrajini doživljavamo kao istinsku tragediju. Pod 2. Republika Srbija privržena je poštovanju načela teritorijalnog integriteta i političke nezavisnosti država, kao jednog od osnovnih principa međunarodnog prava, sadržanog u povelji Ujedinjenih nacija i završnom aktu iz Helsinki 1975. kojim se garantuje pravo država na nepovredivost granica. Tačka 3. Polazeći od člana 16. Ustava Republike Srbije, koji predviđa da spoljna politika Republike Srbije počiva na opšte priznatim pravilima i principima međunarodnog prava, jedan od osnovnih principa spoljne politike naše zemlje jeste i dosledno poštovanje nepovredivosti teritorijalnog integriteta suverenih država. Kao što je posvećeno očuvanju suverenosti i celini svoje teritorije, Republika Srbija se isto tako zalaže za poštovanje teritorijalnog integriteta drugih suverenih država i principa da se promene granice mogu vršiti isključivo u skladu sa pravilima međunarodnog javnog prava. 4. Republika Srbija je uvek vodila odgovornu i principijelnu spoljnu politiku i skupo je platila svoju privrženost principima i pravilima međunarodnog prava, uključujući tu i načelo teritorijalnog integriteta, jer je zbog nastojanja da sačuva svoj teritorijalni integritet na kraju 20. veka bila izložena ne samo restriktivnim merama, već i agresiji od strane 19 NATO država. Uprko svemu tome, pozicija Srbije u međunarodnim odnosima uvek je bila i ostala pravno i politički besprekorna, odgovorna i principijelna. Republici Srbije se zbog njene doslednosti u poštovanju principa međunarodnog prava ne može uputiti bilo kakav prigovor. 5. U skladu sa svojom dosadašnjom politikom zalaganja za dosledno i principijelno poštovanje načela međunarodnog prava, te nepovredivosti granica, Republika Srbija pruža punu i principijelnu podršku poštovanju načela teritorijalnog integriteta Ukrajine. 6. Temeljno načelo savremenog međunarodnog prava jeste načelo mirnog rešavanja sporova i uzdržavanja od pretnje i upotrebe oružane sile protiv teritorijalnog integriteta i političke nezavisnosti, ma koje države i na bilo koji način koji nije u skladu sa poveljom Ujedinjenih nacija. Rukovodeći se osnovnim principima na kojima temelji svoju spoljnu politiku, Republika Srbija smatra veoma pogrešnim kršenje teritorijalnog integriteta bilo koje zemlje, uključujući i Ukrajinu. 7. Republika Srbija, bez obzira na provokacije koje neretko dolaze iz zemalja i entiteta na Zapadnom Balkanu, ostaje dosledna poštovanju načela iz svog ustava da svoju spoljnu politiku temelje na opšte prihvaćenim principima i pravilima međunarodnog prava i permanentno se zalaže da se upravo poštovanjem tih načela po svaku cenu sačuva mir u regionu. Republika Srbija smatra da je očuvanje mira i stabilnosti od ključnog značaja kako za napredak njene ekonomije, tako i za biološki opstanak njenih građana. Upravo zbog toga politika Republike Srbije mora da bude još pažljivija i popustljivija prema neodgovornim izjavama i postupcima koji dolaze iz regiona, jer očuvanje mira predstavlja vitalni interes srpskog naroda i građana Republike Srbije. 8. Polazeći od toga da je njena osnovna dužnost da sve svoje snage posveti očuvanju mira i blagostanja svojih građana, Republika Srbija će se prilikom razmatranja potrebe da se eventualno donesu restriktivne mere ili sankcije protiv bilo koje države, uključujući tu i Rusku federaciju, rukovoditi isključivo zaštitom svojih vitalnih ekonomskih i političkih interesa. Kao država koja je u bliskoj prošlosti iskusila sankcije Zapada i čiji su narodnici u Republici Srpskoj danas trpe sankcije, Republika Srbija smatra da nije njen vitalni politički i ekonomski interes da u ovom trenutku uvodi sankcije bilo koje državi, pa ni njenim predstavnicima ili privrednim subjektima. Tačka 9. Polazeći od principa vojne neutralnosti Republike Srbije, a imajući u vidu strahovite pritiske kojima je država Srbije izložena, potrebno je da se sve planske i vežbovne aktivnosti Vojske Srbije i Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije sa stranim partnerima odmah prekinu, kao i da se takve aktivnosti ne preduzimaju do daljnjeg. Tačka 10. U skladu sa članom 13 Ustava Republike Srbije, koji predviđa obavezu Republike Srbije da štiti interese svojih državljana u inostranstvu, Ministarstvo spoljnih poslova će u saradnji sa drugim nadležnim državnim organima preduzeti sve zakonom predviđene mere da zaštiti bezbednost državljana Srbije koji borave u Ukrajini. 11. Upozoravaju se svi državni organi i zvaničnici Republike Srbije na svoju zakonsku obavezu da se uzdržavaju od podstrekivanja i pomaganja pojedincima da učestvuju u sukobima na istoku Evrope. Nadležni državni organi će preduzeti sve mere da spreče učešće građana Republike Srbije, takozvanih dobrovoljaca, u sukobima na istoku Evrope i sankcionisat će sve građane koji se ne budu pridržavali zakonskih zabrana iz člana 386a i 386b Krivičnog zakonika. 12. Republika Srbija, razume se, pružit će svaku vrstu humanitarne pomoći ugroženom narodu i stanovništvu Ukrajine. Tačka 13. Nadležni državni organi će u skladu sa svojim ovlašćenjima preduzeti sve mere da u vremenu pred nama obezbede snabdevanje građana i privrede potrebnom količinom energenata, naftom i naftnim derivatima, gasom, ali i hranom i drugim potrepštinama neophodnim za pristojan i dostojanstven život. 14. Ministarstvo spoljnih poslova će sa ovim zaključkom upoznati diplomatsko-konzularna predstavništva Republike Srbije u inostranstvu i dati im instrukcije da u svom delovanju strogo pridržavaju ovog zaključka. Ovaj zaključak pod 15 radi realizacije biće dostavljen Generalnom sekretarijatu Vlade Srbije, Ministarstvu spoljnih poslova, Ministarstvu odbrane, MUP-u, Ministarstvu pravde, Generalštabu Vojske Srbije, Bezbednosno-informativnoj agenciji, Vojno-bezbednosnoj agenciji i Vojno-obaveštajnoj agenciji. Dakle, šta su zaključci, ako mogu u najkraćem? Srbija poštuje norme međunarodnog javnog prava i od toga ne odustaje, jer je to najbolji način da zaštitite sebe, da zaštitimo svoju zemlju, svoje interese, svoje principe. Ali Srbija isto tako dobro razume svoje potrebe i bez obzira na to šta bi neko želeo, ako ne pripada državnom rukovodstvu Srbije, Srbija ima svoje vitalne i nacionalne i državne interese, ali Srbija poštuje i tradicionalna prijateljstva i ne zaboravlja šta se sve dešavalo ni 2015. ni 1999. niti u svim godinama koje su u ovoj krizi prethodile. Mislimo da je ovo ponašanje odgovorno, ozbiljno, da govori o našoj posvećenosti. Nismo žurili, nismo jurili, već smo, čini mi se, na najozbiljniji i najodgovorniji mogući način odgovorili u ova teška i izazovna vremena, znajući da ono što kažemo nikome se neće u potpunosti dopasti i znajući da ono što kažemo svako će moći da kaže nešto protiv, a mi smo u stvari uradili najbolju moguću stvar za našu zemlju i napravili najbolju moguću odluku za našu Srbiju. Srbija je učestvovala u brojnim ratovima, izgubili smo mnogo ljudi. Da nije bilo Prvog svetskog rata, da nismo izgubili onoliko ljudi u Drugom svetskom ratu, danas bismo imali više stanovnika nego Holandije. Ali zato je za nas mir preko potreban i zato smo stavili posebnu tačku, videli ste, u kojoj ističemo neophodnost naše još veće popustljivosti i prećutkivanja i neodgovaranja na besmislene i neodgovorne izjave koje dolaze iz regiona. I sa druge strane, ovo govori o potrebi da budemo ujedinjeni i za sopstvene zemlje, naše jedine, lepe i najlepše Srbije, da čuvamo naš narod, da čuvamo naše građane, da čuvamo njihove živote, da gledamo u budućnost, da se razvijamo na najbolji mogući način, u svakom trenutku jasno govoreći šta su principi i norme međunarodnog javnog prava, ali istovremeno čuvajući naše interese i poštujući dugo građana prijateljstva. Ja mislim da svako od građana Srbije ko pažljivo je saslušao ovo što sam pročitao ili ko pogleda i pročita ovaj zaključak, shvatit će koliko je truda uloženo u svako slovo, u svaku reč, koliko pažnje pokazano da se ne bi naštetilo Srbiji ni na jednom polju, ni u jednom delu, a da se ne odstupi od istine i da se ne odstupi od norme međunarodnog javnog prava. Pozivam građane Srbije da budu ujedinjeni, da se držimo zajedno. Nisu nam potrebne scene iz filmova Tri karte za Hollywood i gde svako ima neku svoju stranu. Pozivam građane Srbije da imaju jednu, jedinu stranu. A ime te strane je Srbija. I da zajednički stanemo iza naše crveno-plavo-bele trobojke, naših orlova, naše zemlje, da dalje razvijamo našu zemlju ubrzano, da brinemo o njenim građanima i da imamo još mnogo događaja kakve smo imali danas sa otvaranjem novih fabričkih pogona, da budemo što je moguće uspešniji u budućnosti i da sve probleme građana uspešno rešavamo. Izvolite ako imate pitanja. Hvala predsjedniče. Izvolite, agencija Tanjug, Aleksandra Otašević. Aleksandra, izvoli. Hvala predsjedniče. Ja nikad nisam video da ima ovoliko pitanja. Izvolite, izvolite. Hvala vam. Rekli ste da se nikome u potpunosti neće svideti ovaj ovakav naš stav. A kako ćemo se izboriti sa tim, imajući u vidu da postoji to priznanje, da priznajemo teritorijalni integritet, a da ne uvodimo sankcije Rusiji, po čemu ćemo biti jedina zemlja u Evropi koja nije uvela Rusiji sankcije. Već smo na tu temu čuli i poslanicu Evropskog parlamenta iz redova nemačkih zelenih, Violu von Cramon, koja kaže da je krajnje vreme da vlada Srbije i vi kao predsednik osudite tu invaziju Rusije na Ukrajinu. I pošto ste se pred dolazak ovde i pre nego što ste nam saopštili ovu tešku i složenu odluku, sastali sa Patrijarhom, da li su te neke vaše dileme, šta ta odluka koja je teška može da znači za Srbiju, razgovarali sa Patrijarhom, da li vas je on nešto posavetovao i da li ste od njega dobili podršku? Hvala vam. Ja razgovarao sam sa Patrijarhom, izvinite što vas nisam odmah obavestio, to je trebalo da bude važan deo mog uvodnog obraćanja, ali mi nemojte zameriti. Mislim da od 2013. ani tada, verovatno sam i neverovatno, sigurno sam i mnogo stariji, nisam bio ovoliko umoran, i to ne samo svojom krivicom, rekao bih, već i zbog... Ali to nije za kuknjavu, to je samo da konstatujete pod pritiscima kako je 9 godina svakako ne pamtim. A što se tiče Patrijarha Porfirije i našeg razgovora, on je bio prijateljski, naravno, bratski. Ja sam ga upoznao sa onako kao kad odete i da zamolite za mišljenje i za stav i za, neko bi rekao blagoslov, ali za savet najviše, njegovu svetost, i pročitao sam mu tekst, ukazao na sve probleme sa kojima se kao zemlja suočavamo, što i on sam vidi i zna. Tako da u njegovim stavovima najbolje neka on govori, da ništa ja ne kažem. Svakako moj posao ja sam obavio i upoznao ga, i on je čovjek koji razume potrebe Srbije i probleme sa kojima se Srbija suočava u političkom smislu. Vidite, kad pominjete neke ljude, Viola von Cramon je govorila o tome da mi ne smemo da govorimo o narušavanju teritorijalnog integriteta Ukrajine, ako sam ja dobro razumeo. Kao što vidite, smemo. Ali zamislite da smo mi imali u našoj zemlji neke koji su ceo dan obmanjivali svetsku javnost i nanosili nam tešku štetu. To su takozvani tajkunski mediji koji su po 3 sata držali vest, po 3 sata posle demantija Ane Brnabić, da Srbija neće da podrži teritorijalni integritet Ukrajine. To im je bio naslov. Možete da mislite kako je to štetu nanelo našoj zemlji. Kako nam je štetu nanelo Kosovo i Metohiji u sastavu Srbije. Kako je štetu našoj zemlji to nanelo uopšte. A onda su to prenosili svi regionalni mediji u Sarajevu, Zagrebu, svuda, gde su isti vlasnici, isti ti tajkuni, kao i ovde, nanoseći najtežu moguću štetu kroz najbrutalnije laži svoje zemlje. Onda možete da razumete sa čim se suočavamo kad dolazi neko s polja. Što se Viole von Cramon tiče, uvek sam se trudio da budem i pristojan i džentlmen. Ali ja zaista mislim da je krajnje vreme, pošto ona kaže da je krajnje vreme da mi ne znam šta uradimo, ja mislim da je krajnje vreme da ona postane odgovornija, da se pomalo uozbilji, ili bar da ne govori gluposti. To je sve što imam da kažem toj ženi. Viola je. Što inače redovno radi. I nije slučajno postala i albanska ikona na Kosovu i Metohiji i svih onih koji u našoj zemlji bi da učine sve što mogu protiv države Srbije. Nego nešto, ne mogu više pravo da vam kažem, a da im ne kažem bar 1% onoga što iskreno mislim u njihovom radu. Dobro je, lekovito je za sve nas da jedni drugima pošteno i u lice kažemo šta mislimo. Dobro bi joj došlo i blagorodno bi bilo malo više odgovornosti da ima. Ovako, plašim se da su sve što se dešava uglavnom loše vesti za nju. I opet je promašila, kao i obično. A što se tiče sankcija, znate, hajde mi samo recite, a kako mislite da uvedemo tako jednostavno preko noći da bismo se nekome dodvorili sankcije Ruskoj Federaciji? Onima koji jedini nama nisu uvodili sankcije 90-ih. Oni koji danas nisu uveli sankcije Republici Srpskoj. Onima koji su nas sačuvali 2015. godine u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Ja vi mislite da u državnim poslovima imate pravo da takve stvari zaboravljate? Onima koji danas su u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, da ne kažem jedini, najznačajniji garant očuvanja integriteta Republike Srbije, očuvanja rezolucije 1244 u njenoj snazi, u njenoj efektivnosti. Pa mi to uradimo i sutra više nema ni rezolucije 1244, ničega. A da ne kažem da to nije fair prema ljudima koji nisu nikada ništa posebno uradili protiv naše zemlje. Kao što ne bi bilo fair da nismo fair i da nismo pošteni prema Ukrajini, koja je uvek podržavala teritorijalni integritet Srbije, koja nam nikad ništa nažao nije učinila. I upravo zato se i nalazimo u ovako teškoj poziciji. I ima tu još jedan problem, da budem sasvim otvoren prema vama. Neki sve ono što ne mogu da kažu Rusiji, misle da mogu da kažu i urade Srbiji. Posebno iz regiona. Više gledaju u srpsko dvorište nego u bilo čije tuđe dvorište. Više ih ne interesuje ni šta će Rusija da uradi, ni kako će da uradi, pošto Rusiji naravno ne mogu ništa, nego ajde vidimo šta je to što možemo da napravimo Srbiji. Sve veliki junaci. Kad ne možemo onom jakom, ajde da nađemo nekog malog i slabog da se na njemu iživljavamo. To je suština čitave moralne vertikale o kojoj ovde govorimo.